Ćao svima, ja sam Jana i danas započinjem novih par dana sa. S obzirom da smo sad svi par srednja škola, na online nastavi. Duše, ja sam svakako ove sedmice trebala da budem na online nastavi, ali kao sad smo svi, sam tu kao htjela da snimam par dana sa mnogo sam puno svaki dan kod kuće kao karantinu. Kao da su drugi dani drugačiji, ali okej, okay. Da kad počnem da postanem redovna, okej. Okay. Tako da, da, eto, danas započinjem video, da, danas je 8. mart, tako da, kao sad imam glupo, kažem sretan 8. mart, sretan dan žena, ono, fazom gledat ćete ovo kraja marta, ali okej, okay, šalim se, ne, ali, okej, okay, danas je uglavnom 8. mart, i da, započinjemo današnji vlog, par dana sa mnom. Ljudi, ćao! Danas je drugi dan vloga. Ja mislim da sam ga juče započela, a ja sam, šalim se. Sad ću da idem da peram kosu još malo. U stvari, neću sad prvo editujem video i moram vam priznati da sam danas vezano za YouTube veoma produktivna. Izeditovala sam video za petak i sad editujem video za sutra. Da, možda je bilo logično da je išlo upravo to. Dobro, okej. Okay. Da, ovo na mom licu, sve posljedica slatkiša, da pokušavam da ih smanjim, ne ide mi baš najbolje, ali dobro, ovo i prolazi kako je bilo, iskreno. Danas uglavnom cijelo dan editujem videe i poslije snijem TikTok. Kada smrzi da ustanete po svetla, bela pozadina, a ovdje, šta je ovdje, šta to ovdje imamo, editovanje videa. Zanemarit ćemo moju facu, okej, okay. I dobro, 3 minuta tek, da li je moguće? Okej, okay, dobro, nema veze, imam dosta materijala iskreno. I evo ga, drugi dan vloga. Inače, zato ono kad veže da pođe, kosa će bude super kosa, volumen, da. Evo kako moja kosa izgleda, pa dobro, nije katastrofalno toliko. Uglavnom, samo što radim, ja se učim, pišem, prepisujem, bila mi je drugarica i to su moje aktivnosti i vraćam se sad. Ću ovdje da stavim seriju, prepisivanje i to. Tako da, da, bukvalno, ono kad hoće nešto snima, nema šta, ali kao... Upravo sam se našminkala i snimila neki TikTok, sad ljuda večera, postojala sam TikTok, skidam šminku, nisam snimala kako se šminka, što mislim da sam već nešto slično ovako i snimala, tako da da, zatim vezala kosu, znači gladna sam, bukvalno umirem, tako da ću da pustim seriju i da jedem. Iskreno, žao mi da snimam u šminku. Idemo, vezamo kosu, znači. Inače, kad nigde ne idem, ako je da bijelo, to je od ormarića, ali prosto neće da mi uđe lepo telefon, ormarić je predagi. Kad nigde ne idem, punit ću vam izgledne i normalno, a kad nigde, to sve samo da ću dopraviti, sad nije kao završeno, ali ok. Ćemo da skidamo prvo sa micelarnom potom. I tuperima da skidamo ovaj jači deo, oči i tako tu. Nenutno koristim ovo Garnier micelarnom froze, koja je za lice, oči i usta. Sad vjerujem da sam jela, skinula sam skoro sa Carmen, ali kao ostale su šljokice. Da uzmemo i smijemo četku da pokrasimo. I sad ćemo da otklonimo ostatak šminke. No make-up, da, to bi bilo to, skinula sam šminku, pustila kosu i snim da gledam seriju. Da,
Evo me i danas, ne znam koji je danas dan vloga, možda treći, nisam sigurna, ali nije to ni bitno, bitno je što ću vama upravo da snimim, odnosno zašto se javljam jako prejako lep povod. To je moja torbica nova, bukvalno ovo se baš čekalo i toliko je savršena, toliko je prelepa, toliko je presavršena, ima i ovaj, kako se kaže, kajš i prosto prelepa je, baš je onako prelepa i ja sam preoduševljena, malo pre mi je stigla i prosto je savršena. Ja nemam što drugo da kažem, mislim da kao prazna je trenutno. Ja sam preoduševljena ovom torbicom, bukvalno ja da čekam da je nosim, ne znam kad i ne znam gde, ali kao nosit ću je. A opet ja, uzela ja sad da isplatam dve kikice kao riblje kosti. I s obzirom da sam toliko smotana, mogu poklopac od kutice sa gumicama, sad ću da snimim i gumice. Like! Hi! Opet se javljam za vlog. Imam jednu zamerku, inače kao prvo izgledam žuto. Šalim na stranu, samo izgledam žuto. I ko sam izgledala žuto? Okej, to ćemo da zanemre. Pojavite što se ja javljam danas, kao nemam ništa da snimam, ali nešto sam odlučila. Svetlo me baš onako izluđuje trenutno, ovako. Ja želim da promenim pozadinu. Uglavnom, pa da, želim da promenim pozadinu. Mislim, mogu da snimim i tamo, kao dosadna mi je pozadina. Ću dohvati kabel, oće. E, to je okej. I onda se to ne vidi. I ne znam kako ćemo to da sredimo, na što liči. A sad, imamo... Ovo je tepih, zanemarite. Imamo i tu. Ali opet mi je to sve nekako prazno. I sad ja ne znam. Sekundić. Ispašćemo. Ja ne znam. Eto. Želim da promenim, jer kao dosadno. Nemam ideje. Čak su i bile i one lampice, opet mi to nije bilo nešto. O kao, ajde, okej je bilo. Ali ne znam šta sada stavim. Ako imate neki predlog, kao pišite. Ali ja nemam ideju, ali promenit ćemo. Nešto ćemo dodati. Ali opet mora nešto da se slaže uz ovo. Ili na nekom drugom mjestu. Ne znam. Ćao svima. Opet nemam pojma koji je danas dan. Ovog vloga, ali mislim da ću ga danas, eventualno sutra završiti, no vidjet ćemo. Sad je 1 sat i 57 minuta, verovali ili ne, ja cijelo jutro gledam seriju, sad upravo gledam drugi film, rano sam ustala, i crtam. Da, i doručkovala sam u među vremenu, tako da bukvalno cijelo jutro to radim. Evo da vam pokažem šta sam od jutra. Jutro sam crtala ovo. Pinterest, zaslužan za sve moje ideje. I ovo, malo vežbam portrete. A sad crtam nešto drugo, a ne znam kako će ispasti. Ali kao imam neku ideju, pa ćemo vidjeti. Evo na... Pa eto, počela sam sad da bojim. Sad radim s ovim pastelama i četkicom, pa vidjet ćemo kako će ovo ispasti. Nadam se da će biti onako kako sam zamislila, bar... Upala toliko. Ja sad vraćam crtanju i bojenju, a inače jedan što dok ovo čitam, mislim da ću danas da pročitam, nije to problem. Iskreno, ovu knjigu imam već neko vrijeme kod sebe i nisam čitala, ovo su tačnije pesme. Miroslav Miša Obućina, Bdenje, Bdenja, ne znam li da čitam, jel te? Tako da ovo je malo, brzo se... Onako... Baš uredno, baš onako prelepo, razbacala sam sve boje ovdje, ali dobro, kao sredit ću.